i kako ga i ubiju, u tom trenutku jedno 15 ovih operativaca te krim službe sa Lederom na čelu, Šoškić je normalno ono, jer Šoškići da su uhvatili majmuna, iščupali bi mu tu ruke i noge, garantovan. I tako je to završena ta priča. A po čijem nalogu je Goran Vuković to uradio? Pa po nalogu Ota Ledera. I kasnije on, pa i on i sam stradao posle. Goran je ubijen ispred ovog jugoslovenskog dramskog pozorišta, onaj Bembari 850 tada. Ali to posle vreme. Nekoliko neuspešnih atentata. Da, Mirza Jovanović je pucao na njega iz Olje. Je ono neverovatno bilo kroz prozor. Ja ne mogu da, ne kroz prozor. Ne ispod, ispod. Nego onaj pato do, u sajtne. Da. Sajtne, kako zovu. Tu Zolja, da zvrčne, probuši tenk, evo to ono, on, ono preživi, to nikome nije jasno. Ali veruj mi da je više tu bilo ličnog animoziteta zbog prevlasti u gradu, nego zbog osvete Ljube. Ljube Zemunca. Verujem mi, maturi. Verujem ti, nego stvarno je preživao, ja mislim, dva atentata. Dva atentata. Da. I bio je u filmu ovom koji si pomenuo, gde je rekao, danima sam razmišljao i ne mogu da se, da se setim šta sam bilo kome dužan ili zgrešio da bi neko krenuo na mene. Ali to je u pravu bio. Niko nije imao, vidi, niko nije imao tu želju da, da se sveti njemu zbog Ljube Zemunca. To je već davno završena priča, za sve njih bila. I to što to zna. To, brate, zaklinjemo se, preklinjemo se, to su budalaštine. Nema tu nikakvog preklinja. Mislim, to je smešno bilo. E šta se sad ispalo? Green Market, pored lica mesta, gde je ubijen majmun. A Green Market drži voj Amerikanac. Dobro, to možda je koincidencija, ali ja ne verujem u koincidencije. Upravo tako. Bravo, Toš. Isto ko što je Sućentu, on i Roga iscepali ispred kluba književnika. Mislim, to ceo grad zna. Nije to nikakva ljudi tajna. Prišli su i iscepali ga. I je odeo na jedna devojka. Lepo bilo. Maja Pavić. Da.